Nakon dve epizode podcasta 321 u kojima smo sa Darkom Stanićem, potom i Nenadom Vučkovićem govorili o njihovim karijerama, evocirali uspomene, red je da malo zašarenimo, red je na jednu damu koju je ušetela u ovu našu slačionicu, gost kojem je najavljeno da je sportska priča, ona je uštetala u štiklama, prva, možda i jedina, Jelena Erić. Dobrodošla, Jelena. Hvala, bolje vas našla. E sad, ono što je razlika u odnosu na prva dva podcasta, malo smo obogatili studio, potrudila si se, donela si neke fotografije, neke lopte, verujem. Da, donela sam ti dres. Hvala. Dres za slačionicu. Reci mi... Još jedan crveni ćemo. od reprezentacije. Reci mi, koja je ovo godina? 13. To je svetsko. Tako je. Šta si igrala u ovom dresu? Pa pravo da ti kažem, taj je nov, sačuvan iz tog perioda. Dobro. Da, i to je jedini koji je ostao čitav, da nije korišćen. Znači, imamo privilegiju. Tako je. Ako si saglasna, onda ćemo napraviti nešto na društvenim mrežama, pa možda nekom da podelimo taj dres. Vrlo rado, naravno. Zašto da ne? Reci mi, epizoda pre tebe tu je sedeo Nenad Vučković i njega sam pitao koje mu je najdrže sećanje u rukometnoj karijeri. Pitaću i tebe. Pa nema dalje. Mislim, to ja verujem svima nama koji smo osvojili te 2013. srebro da je to. Hoćemo od toga da počnemo. Pa ajde. Znam da si se praktično vratila u reprezentaciju, da si se u jednom trenutku oprostila od reprezentacije, pa da je bilo poziva urgiranja da se vratiš. Ovo sad da zvuči kao da te zvala državna služba, nije, ali u principu bilo je priče da se ti vratiš. I vratila si se. Da, bilo je, mislim, nikad se ja zvanično nisam oprostila od te reprezentacije dok sam se aktivno bavila rukometom, ali 2009. sam prestala da igram iz raznoraznih nekih razloga, jel? Kao i ima nas koji tako, nekad smo tu, nekad nismo tu, ali uvek sam bila otvorena za to da se vratim, jel, ako budem se aktivno bavila rukometom. I 2011. stiže poziv, zove me Saša Bošković, mene i Cecu Ognjenović, da se vratimo da igramo za reprezentaciju. Dobili smo domaćinstvo 2013. svetskog prvenstva. A da, inače, tih dana je odbojkaška reprezentacija ženska u Pioniru uzela zlato. I meni je to bilo, još on zove, i nas dve pričamo, Ceca i ja pričamo i ja kažem, jesi videla, mislim, Beograd, pa ono, pred našim. U Pioniru, čuveno finale protiv Italije ili protiv Nemica su igrali. 11. Jeste. Da. I stvarno je bilo spektakularno. To je bio razvoj. Ja kažem, pa hoćemo, kaže ono, pa nego šta ćemo, pa ajde. Tako da smo se mi vratile te 2011. Bukvalno istovremeno smo i prestale 2009. i 2011. se zajedno vratimo i negde mislim da smo sklopili taj puzzle bili te 2011. Plus minus 2-3 igrača. Par stvari, otkrinem tajnu, neposredno pre snimanja ove emisije družila si se sa Cecom, ali ne u Srbiji. Kako je i šta radi? Molim? Kako je i šta radi? Ceca je super, radi, malo se bavi trenerskim poslom, trenira decu. Baš smo spominjale da je kao igrač igrala u Bersiju i kao pomoćni trener Meca osvojila taj neki kup, ne znam, nije Francuske u Bersiju isto, puna hala. Ja kažem, a nije ti to, dok nije bila arena puna, kaže, ne može ništa da se poredi sa tim. Tako da Ceca je, dobre, doći će i ona. Doći će i ona, znači poziv je otvoren, tako da ćemo ju gostiti, bit ćeš tu pored nje, tako da ćemo slušati anegdote i tada. Ovde u ovom studiju našem, koji je stvarno mnogo lep, zahvaljujući našim drugarima i prijateljima, pre svega prijateljima, postoje 3 lopte. Ova je najmanje bitna, jer je nova za Ligu šampiona, ali ta koja je sa tvoje desne strane i ona koja je sa tvoje leve strane, dosta verujem da evociraju uspomene. Ovo je svetsko prvenstvo, dakle, 2013. u Beogradu, to se sećam dizajna jer sam imao tu loptu. Ovu nisam imao, iako mi je bila velika želja, to je 2012. evropsko, tako? Jeste. To je, te dve sam lopte dobila kada sam se oprostila od rukometa i od reprezentacije, pošto moja posljednja utakmica rukometna u aktivnom bavljanju, rukometom je bila za reprezentaciju protiv Slovenije u Nišu. To je 14. ne? 14. Negde sredina juna, recimo, i mislim da sam privilegovana zato što sam jedna od retkih koja je imala oproštajnu utakmicu. Nama je bilo u stvari tad
To su bile kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2014. u Hrvatskoj, koliko se sećam. Mi smo pred samo svetsko prvenstvo izgubili od Slovenije. U Sloveniji tipa 4-5 razlike. I znam da smo kući morali da dobijemo da bi prošli kao drugi 4 ili 5. To je toliki pritisak bio. Mene Saša Bošković tada zvao, iako sam najavila da se opraštam posle svetskog prvenstva. Prvo me zvao u martu da pomognem protiv Švedske. Igramo kući nerešeno, odemo u Švedsku, odigramo nerešeno. U Švedskoj Sanja dao u poslednjoj sekundi go za nerešeno, a kući tipa Linnea Torstensson, recimo preko svih nas sa nekih 12 metara da go, znači i neki rezultat tipa 18, nešto jako malo golova, ali protiv Slovenije nam bila odlučujuće i eto kažem imala sam tu čast da poslednju utakmicu u životu i da okačim patike u klin posle toga, to je baš posle reprezentativne utakmice. Ajde, odlučili smo se da govorimo prvo o reprezentaciji, posle ćemo o početku, o karijeri, zašto rukomet. 2013. je kulminacija svega, ili možda u tom trenutku čak i zalog za budućnost koji kasnije jeste ili nije došao, sada je to neka druga tema, ali šta je prethodilo 2013. Ne pitam čak ni za 2012. Šta je bilo pre toga? Jer kada si bila, evo, gost naš na televiziji Arena Sport, govorila si o tome, ali hajde sada ovako za sve one koji će gledati. Pa mi smo imali generalno neki, možemo kažemo i problem posle osamostaljenja, odnosno od momenta kada smo se rascepili, kada se SCG, odnosno Crna Gora, odvojila i kada smo ostali Srbija, dobar deo igračica je izabrao da igra za Crnu Goru. I ništa to ne bi bilo sporno, nego taj osjećaj gde jednostavno osjetiš da ljudi ne veruju u tebe. Jedno prvenstvo evropsko ne prođeš grupu, znači 0 bodova. Drugo evropsko ne prođeš grupu, 0 bodova. Ne plasiraš se na jedno svetsko, na drugo svetsko. Znači imao si negde problem, ozbiljan problem, plus tako ti međuljudski odnosi i sve ostalo što se dešava. Mislim, ja sam donekle bila i sačuvana od svega toga iz prostog razloga što sam tih godina igrala u Danskoj i nisam toliko boravila ovde i nisam imala priliku, nije bilo toliko tih ni društvenih mreža, samo onaj Facebook i šta znam, nije toliko sve bilo aktivno kao što je sada i sve da ti je dostupno i sve informacije, ali nekako mislim da nije niko verovao toliko. To je bio glavni i osnovni problem, jer kad je došla ta 2011. Kad smo se okupile, mi smo pričale o tome da naš cilj je medalja na svetskom prvenstvu. I sad ti neki turniri, 11. 12. kvalifikacije za to evropsko, počele su, igramo to, kvalifikujemo se mi za evropsko koje je trebalo da se održi u Holandiji, ali oni su odustali i obzirom da su da je tog januara 2012. već bilo muško evropsko organizovano na izuzetno vrhunskom nivou, mi dobijemo organizaciju od EHF-a da organizujemo i žensko evropsko 12. I sad, znači, jednom ti postaješ domaćin 2012. evropskog koje ti je trebalo da bude u suštini neka uvertira za 13. i za tu medalju. Međutim, dešava se to da mi počinjemo da igramo dobro na tom evropskom. I prva utakmica, to se sećam, protiv Norveške. Mislim, to imamo isto zanimljivu priču. Kada je, izgubili smo mi 2-3 razlike, ali je stvar u tome što Norveška je sve pobeđivala sa 10, 12, 15, mislim uvek je bila ono kao velesila, pogotovo tu generaciju tih svih godina na tim prvenstvima i gde god da su se sretale, negde je Srbija gubila, ali odigrao mi to super. Vraćamo se u Kovilovo i ja čitam one danske novine na internetu i pročitam kako je naš trener povukao igračicu za dres. I sad, ja kažem, realno, kad je ovo bilo, kod da ja nisam ni bila na utakmici, mislim, ne znam kad se desilo, u kom momentu. Gledamo, da li je realno. I sad, od one euforije da igraš dobro, na otvaranju, da postoji nada da nešto uradiš na tom prvenstvu, do toga da
kao je realno da je Saja to uradio. Mislim, da i posle sledi to gde je dao dres i ne znam ni ja, ali taj moment nam je svima bio, pa da li je Nije ni moguće? prvi ni poslednji, posle je bilo još nekih trenera koji su radili slično, ali sve u službu rezultata na kraju krajeva. Pa sve to stoji, ali samo što u tim momentima ti, kad se to desi, znači ja nisam to uopšte obratila pažnju, nisam ni videla da je on to uradio, ali videlo se lepo na snimku, tako da. Onda, to evropsko je u stvari pokazalo da mi nismo svesne bile koliko možemo. A mogli ste mnogo, to je bar moj utisak, jako sam ja tada imao nekih 12-13 godina, 13 na primer, i sećam se da mi je to bilo posle evropskog muškog prvo takmičenje koje sam zaista ispratio na tribinama, na primjer, od početka do kraja. I polufinale Crna Gora, je li tako, arena? Crna Gora, da. I sećam se da sam ja sa roditeljima tada bio otvoren je onaj Inđija shopping mall i onda smo žurili decembar mesec, kijamet, sneg. Snega, jako puno je bilo snega. Ajmo, žurimo nas dvojice na utakmicu. I ono što meni budi uspomenu je poslednji naš napad, stativa pogođena, mislim da je Biljana Filipović, kasnije bandelijer, pogodila stativu, ništa loše, samo se sećamo te utakmice. Ali ta cela, čini mi se, generacija ima još jaču uvertiru, jer Crnogorke su tada bile zaista jake. Da napravimo paralelu i poređenje, one su samo pola godine ranije izgubile finale olimpijskih igara na način na koji su izgubile neke dve devojke koje ja neću pominjati, su uticale na to finale protiv Norveške, bila je jaka reprezentacija protiv koje ste igrali. Ali ste pokazali u 60 minuta da možete. To je tačno. Mi smo u suštini protiv Crne Gore, Crna Gora je tada igrala bez Bojana i bez Maje. Bojana je završila ranije, tako i Maja Savić je završila ranije. Da, one su završile posle olimpijskih igara. Tu smo generacijski negde isto bile, ali Crna Gora je imala tad specifičan stil. One nisu odustajale. Imale smo mi šansu da, ne znam, Kaća Bulatović je promašila, krenule smo u kontru, polukontru i Saja uzima time-out. Na primer. Znači, na -1 ili na egal. -1 ja mislim da je bio. Onda posle toga, bilo je tu situacija koje su, pogotovo na toj utakmici, ali ajde, hoću da kažem da iz prve grupe, kad smo prošli dalje i kad smo odigrali drugu grupu protiv Francuske, Danske i, ne znam, Švedske, recimo, u drugoj grupi gde smo igrali nerešeno, 2 pobedili, mi prolazimo u polufinale, takav je sistem takmičenja bio tad. Znači, mi smo jedino, mislim da verovale smo jedna u drugu, ali nismo bile svesne koliko možemo. I to je moj komentar bio i posle utakmice za 3. mesto, gde smo, ne znam, u tim produžecima je došlo do... Pričamo o duelu sa Mađarskom. Da. Tu je došlo do toga da smo jako lagano gubile lopte u napadu i promašivale i šutirale bez šanse. Na kraju ne uzmemo tu bronzu. Ali to opet sa druge strane, sećam se da sam dala neki intervju odmah posle te utakmice gde sam rekla vidjet ćete vi šta ćemo mi da uradimo sledeće godine na svetskom prvenstvu. Iz prostog razloga zato što je nama cilj bio svetsko prvenstvo. Nama je ovo domaćinstvo 12. uticalo na to da mi spoznamo koliko i šta možemo. I da sve te igračice, Kiki je tad bila najbolji mladi igrač Evrope. Ona je već igrala Ligu šampiona. Znači sa 22-3 godine imala u nogama utakmica i utakmica Lige šampiona. Andreja isto, Sanja isto. Hoću da kažem da su već tada sazrele u odnosu na onaj period, na primer, 2009. 10. kad ih nigde nije bilo. Uz podršku par vas koji ste bili generacijski malo starije, to je leglo 2013. U suštini nekih 8-9 godina, 7-8-9 godina, znači tu je postojalo nas par starijih i ekipa, osnova ekipe je bila tipa 87. 8. 9. Čak 90. od 91. i ja mislim da je Zmajče 92. godište. Kao najmlađa uzela medalju tad, mislim koliko je imala, 21 godinu. Devojka koji dalje brani aktivno za reprezentaciju. Tako je. Šta je bilo, vi ste tada bilo u Kovilovu, je li tako isto?
Na evropskom, da, mi smo kompletno evropsko prvenstvo proveli Jer svetsko je neka druga priča, otvorit ćemo temu, ali prvo ste bile Niš, tamo stigli grupu. u Koveli. Šta znaju zidovi Kovilova, pitao sam Nenada Vučkovića, što se tiče evropskog, što se tiče evropskog, to je bilo copy-paste od muškaraca, u smislu, muškarci su bili tamo pred njihovo prvenstvo i bilo je logično da bi bilo kakav i rezultat mi napravili, moramo da se sklonimo kao što su i njih sklonili. Mislim, iz ove perspektive izgleda mi logično, ali tada, znači, pa to je pakao. Znači, biti na jednom mestu toliko, ja ne znam šta da kažem, stvarno. Čekaj, šta fali Kovilovu? Nema ništa okolo, jedna šuma. Tako je, šuma, hala, restoran. A Beograd je tu? Jeste. Eto, tako. Tako blizu, a tako daleko. Mi u Kovilovu i onda svaki dan još i te 2012. decembar, bilo jako puno snega u Beogradu. Dolaze ljudi, nije očišćeno, ovi iz Novog Sada dolaze. Znači, na autoputu gužva, ludilo, tako. Mislim, bilo je stalno nekih dogodovština vezanih za ta putovanja i naravno ta arena, mislim, delovala je jako sablasno u početku. Jeste. Poluprazna, najviše. Jel misliš da niste imale poverenje zbog tih pređašnjih rezultata i da zato nije bilo poverenja navijača? Pa ja ne znam, pravo da ti kažem, nisam baš sigurna da li je to zbog tih rezultata ili zbog tog načina na koji smo radili marketing, promociju i sve ostalo. Zato što ja stalno govorim da mi nismo na dobar način iskoristili uspehe muške i ženske selekcije 12. i 13. Mislim i marketinški i kroz promociju i kroz broj dece koja je počeo da trenira tada rukomet ili mislim da je to sve moglo mnogo više. To je moj neki zaključak, mislim, od momenta kad sam 14. prestala da igram rukomet, onda sam spoznala da moglo je više. Mogli smo bolje. S kim si bila cimer 2012. Ma ja sam sa Cecom cimerka od kako smo se vratili. Mislim i pre toga smo bile u par navrata. Pošto ja sam bila cimerka dugo sa Tanjom Milanović, a ona je bila sa Marinom Rokić. Negde u isto vreme su Tanja i Marina prestale da igraju za reprezentaciju. Znači, ja mislim da je to bilo još SCG, recimo. I od tog momenta smo Ceca i ja... Jeste, mislim da je 2005. ili početak 6. 5. kad je Anja Anderson bila selektor, pa posle toga mislim da su one prestale. Marina se povredila, Tanja, ne znam, i ona je isto nešto imala problema velikih sa kolenima i posle toga smo Ceca i ja postale cimerke i to je baš onako vrlo zanimljivo iskustvo za obe. Mislim, nama je bilo super, da. Šta pamtite? Koji broj sobe? Bilo po brojevima? Ma kako, ništa, ma nema to. Nama je bilo najbitnije da budemo blizu fizioterapeuta. To je poenta bila, jer smo i jedna i druga, ja s kolenima, ona je isto to njeno koleno. Ona stvarno nije mogla ni da trenira stalno, naticalo je, morali smo da je čuvamo. Ali nismo se dali. Bitno je bilo da budemo blizu fizioterapeuta, da mogu da vode računa o nama. Ako pričamo o 2012. i da ne bude da smo prešli na 13. Šta pamtiš iz te sobe iz druženja sa Cecom? 12. je bila dobra, polufinale nimalo loš rezultat iz ove perspektive, ako se uzme da pre toga nije bilo ništa. Ma da, ali ostaje svejedno, ostaje žal. Mislim, mogli smo tu bronzu da uzmemo. Ako već nismo prošli u finale, mogli smo bronzu da uzmemo protiv Mađarske. Stvarno, u tom momentu nisu bile jače i bolje od nas. Ali, kažem, psihološki nismo bile spremne za to. Mi smo u glavi imali svetsko prvenstvo i spremale se za svetsko, a nismo znale koliko možemo na tom evropskom. Ali me zanima funkcionisanje vas kao kolektiva u tom Kovilovu. Mi smo 2000... Lako ćemo mi o utakmicama, to, taktika... Da, 2012. Smo igrali u Pančevu pred početak evropskog utakmicu prijateljsku sa Rumunijom i završi se utakmica. Sednemo u autobus, u stvari ulazimo u autobus, ja ulazim i gledam kako moja školska drugarica. Ja kao, ćao, šta ti radiš tu? Mislim, iz gimnazije. Kaže ona, pa ja sam psiholog, ja ću raditi sa vama. Ja kažem, šta? Znači, mi smo 2 dana, 3 dana pred evropsko dobili psihologa.
pred evropsko prvenstvo. Sad ja je znam, znači, od neke moje 96. 7. 8. 6. 7. Bojana Jeličić. Dobro. Ne znam, znači, ne znam šta radi. Nije se pojavljivala na tim našim okupljanjima, druženjima. I odjednom ona je tu sad sa nama. Pa aj dobro, nismo se dugo videli. Mislim, nismo se mi nešto ni družile, ali ajde kao sad. Imali smo neke seanse sa njom. Neki deo nas je radio pre u klubovima. Ja jesam, mislim, od momenta kad sam otišla u Dansku, kod njih je to nekako normalno da imaš mentalnog trenera, odnosno kao tog mental coacha ili psihologa kod nas, kako god. Ali uglavnom da se radi sa ekipom i lično se radi na tom nekom na poboljšavanju performansi. Meni to nije bilo ništa strano. Najveći, u stvari, dobar deo vremena smo... Kako izgleda taj rad sa psihologom? Dobar deo vremena smo radili... Jel' ovako, po dve fotelje i pričamo do sutra? Ne, legneš i to ne. Ovde je bolje? Ne, ovde je bolje. Dobro. Ovde je definitivno bolje, da. Tamo je, mislim, bile su uglavnom grupne seanse te, gde smo mi pričali, kome šta smeta i tako. Samo što... Ne znam šta da kažem. U početku mislim da je za evropsko prvenstvo dobru stvar uradila. Imali smo jednu vežbu gde smo izvlačili kao parove i onda ti treba da predstaviš ovog drugog. Šta voli, kako mu se zovu mama i tata ili brat, sestra, koga ima, što u suštini tako ta upoznavanja, za neke sam znala s kim sam bliska, za nekog nisam ništa znala kakvi su mu afiniteti, šta mu je hobi, da li ima hobi, da li priča strane jezike, koje filmove voli, šta, mislim, tako neke stvari. Totalno je skrenuta pažnja sa rukometa na nešto drugo, gde u suštini smo mi se jako dobro osjećale posle toga. Eto, to je bilo, na primjer, posle tako tih nekih par seansi koje su tad u toku tog evropskog prvenstva rađene, ali za svetsko je druga priča. Stićemo do svetskog. Da. To Kovilovo jeste specifično i kod muškaraca i kod vas, devojaka, jer ako je nešto bilo rukometna baza, onda je to Kovilovo. Fudbal ima svoju kuću u Staroj Pazovi i sada je ta kuća fudbala korišćena i za košarku i za naš sport i za rukomet, ali Kovilovo zaista deluje kao nešto što je, kada kažeš rukomet 2012. i 2013. svi znaju da ste vi bili i vi i momci u Kovilovu. Da li istina ste trebali da idete na neki koncert? Nemam ja pojma o tome. I bolje. Šalu na stranu. Ima jedna anegdota, jedna devojka nije ispričala, Bože zdravlja, bit će na toj tvojoj stolici. Dobro. Da je te godine, te 2012. Dobro. Miroslav Ilić pomerio koncert iz Beogradske arene. Pa jeste on pomerio koncert. I da se preselio, na primer, u tadašnji dom sindikata. Da. I da je čak bila ideja da devojke idu na koncert. To stvarno ne znam. Ali zbog bitnosti i važnosti utakmice, vi ste ostale u Kovilovu. Taj moment ne znam, znam da je on trebao da ima koncert u areni i da je pomerio koncert negde na drugo mesto, ali da smo mi trebali da idemo na koncert, ja se stvarno toga ne sećam. I znam da je on došao da nam peva kad smo uzeli medalju 2013. na našem slavlju. On je došao čoveka, ali ovog se ne sećam. Nisam bio reprezentacija, ali imam insajderske informacije, tako da... Ja sam starija gospođa, moguće da se... Ovo je plus za mene. Dobro. Šalu na stranu. Prolazi 2012. kako prolazi. Da. 4. mesto u Evropi. Kažem, iz ove perspektive, ono što meni deluje, nimalo loš rezultat, iako ti kažeš da je trebalo možda da bude i medalja. Pa uvek nama žal ostaje, ali odličan rezultat. Verujem ja da sam se bavio profesionalnom sportu da bi mi medalja bila uvek san, ali ta 2013. zaista je bila nešto posebno. I sad kad te ovako pitam, naravno da je medalja oko vrata, ali kako je počela 2013? I se sećaš prvog dana okupljanja? 2013. ja se sećam neki jun, mi smo išli na neki turnir u Holandiju prijateljski, pošto se Holanđanke valjda nisu ni kvalifikovali za naše prvenstvo. A posle toga su devojke, većina njih ostala je da se sprema za mediteranske igre. One odlaze tamo. Čekaj, pričamo o 12. koja prethodi 2013.
Da, ja ti pričam sad za 13. koja, znači kako je krenula jun, oni Mediteranci uzimaju zlato, posle toga nastavljamo kvalifikacije za evropsko. Naredno. Da, odnosno počinju kvalifikacije za narodno evropsko, mi gubimo od Slovenije i dobijamo domaći zadatak. Znači, ja sam tad bila u Rusiji i stiže mail da pogledamo utakmicu. Ti si bila Astrahanočka, je li tako? Tako je. Da pogledamo utakmicu i da napišemo naše zaključke, šta je dobro, šta nije dobro i ostalo i da pošaljemo selektoru. I ajde, naravno, objašnjavam kako će to da se skine i ostalo. Skinem ja to sve. Odgledam, pošaljem, okupljamo se novembar. Ja mislim da smo mi bili prvo Beograd i iz Beograda idemo u Vrnjačku banju, tamo nam je bila baza, iz Vrnjačke banje odlazimo za Niš, u Nišu grupa, posle Kovilovo i ostatak. Ali prvi sastanak, kaže Saša Bošković, sad ćemo kao da razgovaramo o Sloveniji, o tome šta nije valjalo, odnosno šta ste uradili i ko je uradio domaći, ko nije uradio kakav domaći. Pa kao, trebali smo napišemo tu neku analizu. Pošto niste napisali, ja kažem, ko nije napisao? Pa kao, samo vas 3 je napisalo. Dobro, pošto je nas 3 napisalo, nas 3 sad nema potrebe tu da budemo. Pa jel tako? Jesam uradila? Jesam. Znači, ko nije uradio, nek sedi, nek sluša analizu, meni ne pada na pamet. Mislim, 2 puta da radim isto, treba da se koncentrišemo i da radimo na tome s kim igramo. Šta predstoji? Pa da, šta predstoji? Ne mogu to posle. Tako da, ja nisam želela da učestvujem. I si ostala na sastanku? Ne, mi smo izašle, oni su još malo pričali i onda... Ko je uradio domaći? Evo, ajde, šta misliš? Dobro, ti Ceca, Andreja? Ne, Niški. Jelena A Niški. Niški tu utakmicu nije minute odigrala, ona je Uradila napisala, domaći. da, ali je poslala Sjajno. mail, tako da... Sjajno. Da je, pa da, to, ja kažem da su 3 najstarije, pa ono kao, uradila. Šta si napisala? Šta nije valjalo, sve sam napisala. Sve si izvukla. Sve sam, analizu od 1 do 6 odbrana, napadu, sve. Bila sam jako detaljna dok sam se bavila sportom i rukometom i nije moglo ništa da mi promakne. Dobro, to ću potvrditi ja iz nekog druženja i prijateljstva, drugarstva koje imamo, reću da si vrlo pedantna i detaljna osoba, tako da hvala na poštovanju i nas i sveta medija. 2013. Rekao je selektor, kad sam razgovarao sa njim, Saša Bošković, on je birao grupu Niš, grupa kakva je bila i ispostavit će se u toj grupi Brazil, ispostavit će se Brazil u finalu. Brazil je pobeđen u Nišu. Ne. Ne? Mi smo u Nišu izgubili od Brazila. Mi smo u Nišu pobedili Dansku, a Danska je bila 3. Znači, iz jedne grupe imaš sva 3 osvajača medalje. Što je, ja sam negdje istraživao, jedna od retkih situacija u svetskom rukometu u poslednjih, pa, na primjer, od 2007. evo do danas. Malo je drugačiji sistem takmičenja moguće. Jeste, mnogo je drugačiji, da, ali suština priče je da je ta grupa zaista ostala upamćena kao... Na primjer, Danska te 2013. godine nema Sandru Toft, koja je trebalo da bude prvi golman reprezentacije, ako vrlo mlada, zbog jedne povrede. Tako je. I skoro sam pročitao jedan intervju koji je dala, kaže, žal mi je veliki što tada u Beogradu nisam osvojila medalju. To kaže Sandra Toft, koja je danas, evo, pod Jesperom Jensenom uzela sa Danskom posle 10 i više godina medalju. Možda i to pokazatelj koliko je jaka medalja Srbije. S kim ste se sve nadmetali? Pa mislim i u grupi i posle grupe na ispadanje odmah. Mislim, drugačiji sistem takmičenja nego sad i mnogo je teže to kad ti posle grupe ideš odmah na ispadanje. Viš, nema, to je jako veliki psihološki pritisak. Mislim, mi smo stvarno bile, što se toga tiče, negde pošteđene, zato što jesmo mi igrali kući, mi smo verovali, imali smo mi pritisak, ali to je taj bio pozitivni pritisak gde smo osetili da je savez na našoj strani, da su novinari na našoj strani, da je... Kakav si imala odnos sa medijima? Kroz karijeru? Nikakav problem. Ni ovde, ni u inostranstvu, stvarno. Da li je... Bila sam poštovana.
To je onako moj neki zaključak sa kad vratim film. Misliš da je to bitna stvar u tom trenutku? Jer možda deluje da ne bude da branim previše i moju profesiju i struku i branšu, ali negdje deluje možda da se to izgubilo. Sada? Sada? Ne pričam samo o rukometu, pričam globalno. Uopšte. Pa ja ne znam, mislim, pratim dosta te društvene mreže, ne znam, Danac na Twitteru ili Danske novine i njihovi komentatori, čak i Tatrina Nilsson je sad sa mnom u tom Women's Handball Boardu, koja je TV2 komentator bila poslednjih, ja ne znam, 10-12 godina. Negde na drugačiji način pristupaju oni zapadnjaci igračima. Ali evo, bila si tamo. Igrala si, dugi niz godina si provela u Danskoj. Šta je to što oni rade, što se možda u regionu ne radi? Ili obrnuto, šta je to što mi radimo, a oni ne rade? Oni imaju mnogo veći budžet. Mislim, video si one interaktivne table i način na koji oni prenose ta evropska svetska prvenstva, ti studiji, oni gde god da se igra se u Kini, oni imaju studiju u Kini, imaju i u Kopenhagenu, u TV stanici, ali oni su svuda prisutni i oni dižu na taj pijedestal igrače. Znači, zato što oni igraju za Dansku, za reprezentaciju. Reč kritike, pozitivne ili negativne? Kod njih se sve to svodi na konstruktivnu kritiku. Znači, to nije, ne gledaju, jako puno komuniciraju. Zato je kod njih mnogo lakše i prihvatiti kritiku i dati je. Zato što se ne bojiš... Ko je taj koji kritikuju u Danskoj? Hoću ovo da te pitam. Da li ja kao novinar tamo imam prava da iznesem svoj kritički stav? Naravno. I da li je to uvaženo ili je to više paušalno i, što kaže naš narod, okačiti mačku u rep? Uvažit će oni to, ali će doneti svoj stav i onda će ti odgovoriti argumentovano. Da li se slaže, zato što mislim, kod njih i kultura im je drugačija, sad smo skroz izašli van teme, ali jasno, vratit ćemo se vrlo brzo. Nije problem, kod njih je drugačija kultura, oni deca od malih nogu uče kritičkom razmišljanju i načinu komunikacije takvom da ti imaš pravo da izraziš svoje mišljenje i poželjno je da ga izraziš. A ovde naša deca su onako, imaju malo to, neće ni da kažu šta misle. 2013. rekli smo grupa jako specifična, možda i ne otvorena na najbolji način s vaše strane, možda ste želeli više iz te grupe, kad govorimo o bodovima. Hteli smo da pobedimo Brazil, da imamo full bodove. Niste to uradile, dolazi jedna reprezentacija koja je jako specifična, dolazi Južna Koreja, arena poluprazna. Tako je, ja ne znam koliko je bilo, da li je bilo, ako je bilo 10.000, 11, ne znam, protiv Koreje. Koreja je specifična bila u tom smislu što je kraj kakav je kraj, neko je dao go za pobedu i tako dalje. Pričat ćemo o tome. Da. Ja znam da je meni bilo krivo tih godina, mi smo počinjali, moj najbolji drugar, sijaset drugara iz te generacije, mi smo tada počinjali da igramo i živeli na rezultatima muške i ženske reprezentacije. I meni je bilo krivo što žene igraju u Nišu, tad si klinac, srednja škola, ne možeš da putuješ tamo nazad. I onda je ta bila prva utakmica kada otac i ja i poveli smo sestru koja je imala ne više od 7-8 godina. I to je bila njoj, mislim, prva čak sportska utakmica. Ide utakmica, nešto se dešava i posljednja sekunda ti daješ gol. Za pobedu. Da. Istorijski, vjerovatno, najbitniji gol ženske reprezentacije. Ne zato što si ti tu, pa ćemo misliti Ivani Vojvodi, a tebi Serdare, ali ispostavit će se da nije bilo gola, da se ušlo u produžetke. Pitanje je kako bi Srbija odigrala. Kako se sećaš prvo o tom golu? Šta? Sećaš uopšte kako je tekla akcija? Pa sećam se zato što, mislim, znaš šta je fascinantno? To što sam, na primer, ja godinama... Ko ti je dodao loptu? Čekaj da ti napravim taj uvod, zato što ljudi mahom mene doživljavaju kao odbrambenog igrača. Mislim, ja sam Dobro, ti si bila jedan od najboljih strelaca... Danske, da, ali godinama sam igrala isključivo napad. Nisam uopšte igrala odbranu, ali kad sam se vratila 2011. u reprezentaciju, posebno ta neka 2012.
ja fizički više sa mojim godinama nisam mogla da igram 60 minuta svaki drugi dan i meni je to bilo jako naporno. A sa druge strane smatram da odbrana mi je bila kao da igram šah. Znači, to je meni bilo klasično nadmudrivanje. Nisam ja nešto fizički bila nadmoćnija od drugih i sve, nego samo mislim, bit ću lažno skromna, mislim da sam bila malo inteligentnija od nekih napadača, pa sam mogla da igram tu odbranu. Ali stvarno, i onda svi kao, kako taj gol? Pa, mislim, pratim semafor, znam koliko je ostalo do kraja, znam i kako smo primili go i ko je trebao da izađe tad. Primili smo i Cepelin, ako se ne verujem. Ne. Ili akcija ranije bio neki Cepelin? Desni bek je otišao skroz na poziciju maltene levog i trojka je izašla, u stvari nije ni izašla, i preko nje šutne i da gol. Koliko je ostalo, 15-ak? Pa recimo. Ili možda čak i manje? Manje. I onda sledi brzi centar gde Sanja naravno ulazi u njihovu polovinu i dodaje loptu, ne znam, Ceci, recimo na krilo, na Cecom bude faul i ja vičem njoj, daj tu loptu, ova viče, šutni! Mislim, znam, nema vremena, gotovo, a bilo mi logično zato što sam znala da će da izađu na mene, pogotovo zato što sam, ja te Koreanke znam jer su trenirale s nama u Koldingu, dok sam igrala još u Koldingu i još smo imali 2 Koreanke u klubu koje su igrale za njihovu reprezentaciju i znam koliko je nezgodno igrati protiv njih, imaju nisko težište i jako su brze, eksplozivne. Generalno reprezentacija koja je niska. I drugačiji je to stil od evropskog. Mi smo navikli na bekove šutere, na drugačiji način rađenja finte i sve. I trenutno smo, ako se gleda teren, evo ja sam sedao prilike ovde, trenutno smo ovde. Da. Sanja je izvela centar, Ceca je bila ovde, tu je napravljen faul, ti si bila negde ovde. Tu, ali Sanja je došla ovamo, ja sam otišla na sredinu i daj mi loptu, samo mi daj loptu. I znala sam da ću da šutnem. Ali tehnički je bio izveden izuzetno šut. To je šut koji generalno je baš prolazio u Danskoj. To je šut koji su mene naučili Mile Isaković i Đorđe Rašić. Eto, to je šut taj ispod. I da zavrenem, i svaki put da zavrenem ili sa suprotne noge i sa odrazne noge, da li ću da skočim, neću da skočim iz koraka, ali to je uvek bilo to da tako šutiram. Koliko si puta pogledala tu utakmicu? Znaš šta, od brata klinci, oni vole taj god da pogledaju, tako da oni vraćaju, ja nisam nešto ja puno, ali oni vraćaju se. Onda u jednom momentu je to valjda nestalo na YouTube-u, pa su onda nalazili, ne znam, sportska sećanja. Ja kažem, ušla sam u legende. Naš kolega koji je imao priliku da radi to, imao je onaj, znaš komentar? Koji komentar? Za tu utakmicu. Kolege koji je radio, Nedeljka Kovinjala. Poput Kobre, poput Mungosa, pa da, to je hit. Možda jedan od najjačih komentara. Hit. Taj gol Srbiju suštinski vodi dalje. I opet kažem, ti si bila kod nas gost par puta i mislim da sam ja čak istakao verovatno najbitniji gol Srbije, ali da ga nije bilo, ko zna šta bi bilo. Pa teška je bila utakmica zato što smo mi vodili 8 razlike i počinjemo da padamo. I više nemamo rešenja u napadu. U odbrani još se i odbraniš, odeš u napad, izgubiš loptu, ne znam, promašimo, ne dođemo u situaciju da damo go, ali počinjemo da primamo golove i smanjuje se ta naša razlika, a mi rešenja nemamo i počinje neka panika, znaš da je na ispadanje i jednostavno ne znam kako bi bilo da smo ušli. Ja sam stalno govorila da je stvarno problem opustiti se pred ekipu Južne Koreje zato što znam koliko su opasne. Četvrtfinale Norveška. To mi je najteža utakmica u životu, definitivno. Kažu neki ljudi da ste dobili utakmicu pre. Na zagrevanju. U slačionici. Ima onaj čuveni snimak. Podsjeti me, je li to 2013. kad se pevala Ceca u slačionici? Jeste. Koja pesma beše? Ma ne znam. Ja sam imala svoj fazon kako da se skoncentrišem. Uopšte mi nije to... Kako? Ba ja odćutim svoje, ali ispoštujem to što mi svi radimo, ali meni nije mi to, nisam imala neke rituale ili tako nešto, nego ipak sam ja malo starija bila od njih, pa onako, poštovala sam sve to i to je sve nas dizalo i ložilo i ne znam, bilo je onako,
daje ti malo još dodatnog adrenalina za utakmicu, ali ne mislim ja da je to. Ja mislim da smo mi njih dobili taktički, zato što smo u drugom poluvremenu spustili odbranu. Pustili smo ih da šutiraju s polja, a realno mi smo sve više od njih. Znači, sve mi koje smo igrali odbranu od 2 do 5, mi smo sve po 180. Ali i ta reprezentacija Norveške je nešto slično kao što su muškarci uradili 12. sa Danskom. Istorijski ispostavit će se jedna od najdominantnijih reprezentacija u ženskom sportu. Oni su radili neko istraživanje posle tog poraza, Norvežani, i negde, recimo, posle godinu dana, ja to negde pročitam, da su izgubili zato što su imali negde oko 5,5 kilograma mišića manje po čoveku od nas, odnosno po igraču. Se zamisli dokle oni idu. Mislim, kad onda se zamisliš, oni radi istraživanja zbog čega su izgubili, i plus u visini. To su dve stvari koje su im bile... Jel se sećaš poslednjeg time-outa našeg? Sećam se. Ja se sećaš neizgovoreno na tom time-outu? Ma sećam se. Znači, mene nekad stvarno bude sramota me bude, ozbiljno, zato što to tako kad se setiš, prosto ne možeš da veruješ da si tako neke stvari doživeo i preživeo i... Hoćeš ti da kažeš ili ću ja da kažem? Ja ne pada mi na pamet. Dobro, ja ću da kažem, mislim, napad ima Norveška, uzima selektor Norveške Thor Hergersson koji je nasledio Marit Breivik na klupi, jel? I čovjek, legenda. On uzima time-out, Norveška ima napad i vi ste, ja mislim, jedno 50 sekundi mlatile praznu slamu, ništa rekle niste i samo se u jednom trenutku čulo, ma one nemaju muda da šutnu s polja. Tako je. I to je kraj. I to ne znam. Dobro, ispostavilo se kao legitimna taktika da zaista nisu uspele da šutnu s polja i da daju gol. Pa jeste, ali mi celo drugo poluvreme igramo tako. Mislim, to je bila taktika drugog poluvremena gde smo se mi dogovorile da spustimo zato što, ne znam, Nora Mork radi fintu, prolazi kako hoće. Proigravaju, ko izađe tako, borba Sanja i mene, pošto je Cvija imala 2 isključenja po 2 minuta i na sredini igramo Sanja i ja. Ja kažem, Sanja, bre, ubi nas, hajde Loki. Znači, ja sam izašla modra odavde do ovde, znači modra, svuda sam imala. Ona igra napad, ovako se gradi i ovako uzme i još me stisne. Znači, u momentu poludiš. Znači, to je bila opšta tuča na terenu, odnosno tad u odbrani, ali kažem da je isključivo odbrana i to što smo se dogovorili. Ja sam samo govorila nazad, vratite se nazad, nek šutnu s polja. Dobro ste sačuvale Cviju, generalno taj turnir. Cvija je odigrala vrhunski. Šta ste joj radile? Pa samo smo se dogovarali i slušali jedno drugo šta kažem i to bilo je uvek tamo gde treba da bude. Pogotovo protiv Norveške kada su ona i Žile, one su još, ne znam, kadetske i juniorske, zajedno su igrale i odigrale su maestralno. Mislim, i Žile mi je bila mlada i ona je imala 22 godine tada. Igrala je tu utakmicu protiv Norveške odlično. Cvija i Žile, to mi je bilo onako njih 2 na 2, kako god su htjeli, s koje god strane. On sam proigrao parket, od gore, sve. A Cvija nije mogla da promaši. I šutirala i penale i odigrala utakmicu života, stvarno. Sjećam se da je tata baš onako, ako izdvajamo, ja to ne volim generalno, ali ako izdvajamo, pobrala je simpatije mnogih ljudi u Srbiji. Kako ne, vrhunski igrač bi pokazala još i tad kao mlada je i ona tad bila. Poljska je dobijena poprilično lako. Ja, to mi je onako... Mnogi se ne sjećaju te utakmice. Evo da je neko pitao da nisam ja radio neko istraživanje isto pred prethodno svetsko prvenstvo. Mene da je neko pitao, ja bih rekao da je Norveška bila polufinale, ali zapravo je polufinale bila Poljska. Zašto se ne sjećate te utakmice? Zato što smo vodili 10 razlike. I onako lagano i već je bila puna arena, mislim puna nekih, možda je bilo 18.000, ali ljudi su došli nas da ga mislim da je protiv Norveške bilo tako 14, 15, 16. Poljska je bilo sigurno jedno 18.000, ali ta Poljska, to je tako lagano išlo da to, ja ne znam, šta god, da li su se one uplašile, mislim, jako dobra ekipa tad,
većina tih devojaka je igrala i Ligu šampiona i po Danskoj i po Evropi, ali mi smo njih zgazile. I onda povreda Andreje na kraju. Nismo znali, nije javnost čak bila upoznata sa tom povredom. Pričat ćemo s Andrejom, nije uopšte sporno, ali dobro ste to vi zamaskirale unutar tog kolektiva. Pa ja mislim da je to moralo tako da bude. Da to ne ode u etar, da ne bi bilo... Mislim da... A ne znam, možda smo i trebale da... Možda je trebalo to da ode. Otkud znam. Sad ovako kad razmišljam... Ne znam da li ona uopšte trebala da igra to finale zbog te pete. Ona nije osjećala. Ona je dobila neke injekcije u petu. Kako je izgledalo tih sat vremena pre finala? Taj medicinski deo. Da li će igrati, neće igrati, mislim. A imali smo mi to i sa Cecom kad je na evropskom isto, gde svi odjednom ono kao oće počelo zagrevanje i samo sela. Znači nešto, zadnja loža, mišić, ne pojma, sam sela i meni pokaže ovako. Ja kažem, dobro, evo Niške tu, aj šta sad? Mislim, tražiš rešenje, ja kažem, ajde idemo, ne, tu je, ako bude trebalo. Verovatno bi i na jednoj nozi igrala, ali ovo sa Andrejom igrala je koliko je mogla i ipak je to finale svetskog prvenstva, ali stvarno ona nije osjećala stopalo. Ja ne znam kako je, svaka je čast kako je uopšte to uradila. Mislim, nije to mala stvar. Ti pokazuješ, zaboravljaš i na bol i sve, mislim, dobiješ i te injekcije i tablete, a opet s druge strane, možda ne možeš da pružiš ono što inače pružaš. Ne znam šta je tu onda da napraviš neki balans, šta raditi. Naravno, svaki igrač ima želju da igra finale svetskog prvenstva. Ali stvarno mi je žao. Mislim, rezultat taj sa reprezentacijom, eto na kraju, ona je 2013. bila najbolji igrač na svetu, sasvim zasluženo. I imala iza sebe i drugo mesto na svetu i Ligu šampiona sa Đerom. Sve to zasluženo, ali ostao je taj i njoj, a i svima nama to zlato. Ostao je taj žal za tim zlatom. Kad pitaš je li moglo je. Uvek je odgovor moglo je, to nije sporno. Šta je nedostajalo u finalu? Ma sve nam je nedostajalo. Ali kada se pogleda snimak utakmice, kada se pogleda rezultat 22-21, promašen zicer, na 3 minuta do kraja. Bili ste blizu? Jesmo, mi smo imali poprilično problema u napadu na toj utakmici, što i nije bilo slučaj prethodnih utakmica. Nekako nam je napad uvek funkcionisao, a onda mi se krpimo sa odbranom i sa kaćem na golu, gde ti opet daje neku sigurnost. Ali tad onako... Znači, ništa ne može mislim, ti golmani njihovi, to su letači, i jedan i drugi, i naše devojke kao da nikad nisu šutirale njima. Već smo imale tu utakmicu u Nišu protiv njih kad smo izgubile, ali smo igrale bolje u Nišu nego na finalu. A na finalu, mi smo do tada imale stalno to da jedna drugu povučemo u igri. Mislim, ja se sećam osjećaja gde, ako ja ne počnem u odbrani, gde one posle 5 minuta se okreću ovako i pokazuju mi očima kao ajde, pa ne mogu ja nego što mi kaže selektor da uđem. Samo polako, ući ću ja, polako. Mislim, to je taj osjećaj poverenja. I na terenu se to baš osjećalo, gde smo razgovarale, gde smo se dogovarale šta, kako, gde, ko će šta da uradi i ostalo. A na tom finalu jedna drugu smo čekale i nismo dočekale. Eto, to je ostalo onako meni onako jako upečatljivo. Ali medalja je medalja. Jeste. I sećaš da si izgovorila kod mene u studiju? Šta? Naše srebro sija kao zlato. A sija? Pa kako ne sija? Stvarno, ja sam jako ponosna na cijelu tu generaciju i na sve nas koji smo dali bukvalno, pa i mi i naše porodice i prijatelji, mislim, svi smo se dali u to i svi smo se posvetili tom cilju da se uzme medalja na svetskom prvenstvu. Ja sam inače pred prvenstvo rekla da sanjam i stvarno od 2012. i tog evropskog imala sam neku viziju da
ću uzeti tu medalju na 2013. Sad nisam znala koju, ali sam je osjećala da je imam. I 2013. eto, sanjala i dosanjala, jel? To si sanjala od kada? Pa kad sam čula da smo 2011. kad smo dobili domaćinstvo 2013. I kad sam se ja vratila u reprezentaciju, ja sam tog momenta, meni u glavi samo bila medalja na tom prvenstvu. Dobro, šta si sanjala prvi put kad si uzela loptu u ruke? Pa to je bilo davno jako. Ne sjećaš se, to hoćeš da mi kažeš? Bilo je to jako davno. Mi smo u mom kraju, u Petrovaradinu, gde sam odrasla, igrali stalno između dve vatre. Ja sam pre toga igrala i tenis i tako, svašta nešto, i košarku, i odbojku, i sve, stoni tenis, svašta nešto. Uglavnom sam na kraju, eto, ostala na rukometu, negde 7. 8. razred. Dobra odluka. Pa jeste, ne bunim se. Jeste. Imaš bogatu karijeru. Kada se osvrneš iza sebe, zaista gde si igrala, šta si sve uradila u jednoj Danskoj koja u tim godinama nudi zaista možda i najkvalitetniji rukomet na evropskom tlu. Nakon toga odlazak u Rusiju, u Astrahanočku, reprezentacija u Srbiji, klubovi u kojima si igrala, taj radnički sa Crvenog krsta koji je verovatno sinonim za uspeh u ženskom rukometu klupskom. Si zadovoljna? Pa jesam, u suštini, ja sam nekako zaokružila svoju karijeru sa tom medaljom i onda sam rekla da ja stvarno ne moram više da igram. Ti si živjela u Beogradu kad si igrala za radnički? Ja, živjela sam ovde u blizini, na Zato Vračaru. te pitam, pošto jesi evocirala uspomene sad dolazeći ovde do studija. Živjela sam na Vračaru, na Konjarniku, na Slavi. Tako da te 4 godine sam onako poprilično upoznala Beograd. Ja volim Beograd, mislim, baš ga volim. Dobro, Beograd onda te vezuje za taj period, vezuje te za osvajanje medalje, imaš razloga da imaš emotivne uspomene. Prvi put kad si otišla u inostranstvo, koliko ti je trebalo da se prilagodiš na promenu? Ali suštinsku promenu. Ovde, Novi Sad, Beograd i dalje si blizu. Da. Koliko god bilo odvajanje od kuće. Pa, u suštini imala sam sreće da sam pričala engleski dobro. I oni naravno tamo svi u Danskoj pričaju engleski super. Si naučila danski? Jesam. Dobro ga govoriš? Da, i dan danas. Dobro, ajde ovako da mi odgovoriš. Aalborg ili Aalborg? Aalborg. Haaland ili Holland? Haaland, kao šta? Onaj fudbaler. Zato što se piše sa A, sa tačkom. Ne, piše se sa 2A. Pa to je A sa tačkom, znači O. Mi ga kažemo, mi bi trebali da kažemo sa O. Dobro, da znam za posao. To da je ništa, nema problema, pitaj se. Kad već govoriš o imam tvoj broj telefona. Znaš kako se kaže? Uglavnom čujem da je Midtjylland, ali to je Midtjylland. Vidiš, mi teško možemo da izgovorimo, zapravo da izimitiramo to koliko god se trudio, možda da ga kažeš kako jeste. Gde su ti bile najbolje igračke godine? Volim taj Kolding, baš volim. Imala sam jako dobro društvo i dobar prijem tamo i ekipa... Ko ti je bio trener? Prve godine njihov Danac jedan, posle toga je došao Tone Tiselj, godinu dana, koji nije mogao da se privikne na danski sistem. Balkanac, mislim, Slovenac, nije baš Balkanac, ali ajde, Slovenac koji nije mogao da se privikne na sistem koji je tamo bio i onda sam posle imala Dance. Na kraju Randersu mi bio Leslie, što je sad Kikiju trener u Rumuniji. Reci mi, ako je Bundesliga, možda NBA muškaraca, koliko je bilo zahtevno igrati ti godine u Danskoj? Jako. Šta je bio najveći izazov? Igraš sreda, subota. To je, mislim, imaš za celu godinu, imaš kalendar utakmica i u koliko sati i sve unapred i dok kad treniraš i sve možeš da planiraš i odmor. Ali ja se sećam te prve godine Viborg, Viborg Slagal se igraju Ligu šampiona, Aalborg isto. Osvajaju i mi ih dobijemo u kući 11 razlike. Znači, svakog je mogao da... Nebitno koji si, da li si 3. ili si 7. ili si 12. na tabeli. S kim si se najviše družila?
Pa imala sam super, naravno naši, ali sam imala super ekipu, popriličan broj Šveđana i tamo Danaca, pošto Kolding je imao i mušku ekipu. I to nezanemarljivo... Da, igrali su i Ligu šampiona, bili prvaci Danske. Samo što u tom periodu nekako danski muški rukomet je bio malo u zapećku ženskog, pošto žene su imale mnogo više uspeha. 2004. poslednje zlato sa olimpijade uzeto, pre toga 2000-te i tako mislim, žene su onako bile dominantnije u tom periodu. Reci mi, šta te vezuje najviše za Dansku? Prijatelji. Imaš ih i dalje? Da. Idem i viđamo se, da. Ne mislim samo na našem. Tanja Milanović je ostala da živi u Kopenhagenu, ali imam dosta prijatelja u Danskoj i dalje sa kojima sam u kontaktu i koje vrlo rado vidim, bar kad odem za Kopenhagen, onda ajde kao idemo na neki branč ili nešto tako pa da se družimo. Понимаешь по-русски? Ja понимаю. O, dobro. Astrahanočka? Joj, pa to je... Koliko je hladno? Tamo nije hladno. Stvarno? Ne, to je treći najsuvlji grad u Evropi. Blizu je Kazahstanske pustinje, tako da je bilo onako poprilično toplo. Leti, mora, klima, tamo je plus 45, užasno je vruće. A zimi, pa bude tako oko nule, ali nema nekih padavina. Ako ode u minus, ako ima vetra, onda je hladno. Kako je bilo u Rusiji generalno? Pa meni je lepo, ja volim Rusiju. Znači, koliko volim gore sever, Skandinavce, a isto volim Rusiju. Malo ta Rusija mi je onako Krem, pa onda Crveni trg, pa Moskva. Koliko si puta bilo u Moskvi? Ne brojim. Sad mi malo nisam sad dugo, otkako je počeo ovaj rat u Ukrajini, ali nadam se da će ići uskoro ponovo. Šta ti je bilo najbolje? Ok, to su možda poslednji dani igrački, ili tako? Da. Astrahanočkom si tako zapravo završila. Šta je ono što je Rusija dala rukometu? Dala je mnogo, da ne ulazimo u to, ali tih godina, šta si osetila kod njih da je dobro? Šta je ono što bi možda trebalo neko da prepiše? Pa, ako neko može još koju... Trefilova ne možemo da dovedemo. Ne, ali mislim da ako može još neko napravi neku Anu Vehirovu, to bi bilo top. Pošto je... Ana Vehirova? Da, ona je balerina rukometa. Ona je meni trenutno najbolji desni bek. A kako gledaš na to što je Ana odlučila u jednom trenutku da prestane zbog psiholoških određenih problema? Pa nije jedina. Nije jedina, nego eto kada si je pomenjala... Danci, mislim, to je sve gore tako normalno. Na severu je to skroz normalno. Isabel Blanco, koja je osvojila olimpijske igre 2 puta sa norveškom reprezentacijom i, ne znam, svetsko i evropsko i sve živo i Ligu šampiona i ona je uzela bolovanje zbog... Ona je u depresiji. Mislim, ljudi osete kad im nije dobro, kad im ne prija taj medijski pritisak, kad jednostavno uzmeš, povučeš se i to je to. Ali generalno Rusija je dala mnogo vrhunskih rukometašica. Rio. Pa i posle Rija. 16. Pa i pre. I pre, naravno. Ali ja pamtim od Dibirova ženu Poltorotskaju koja je igrala, koja je moje godište, koja je bila vrhunski srednji bek. Vrhunski. Tako da... Ko ti je bio najizazovniji golman u karijeri? Neko da se učestvovalo, ponavljao? Leganger. Tih godina u Danskoj, znači, ona je imala procenat odbrana nešto, znači, neverovatno. I bilo je poprilično izazovno. Pritom, ženski rukomet u poslednjih, na primjer, 2 decenije pamti izuzetne golmane. Od Lunde, koja, evo i dalje je tu, Grimsbo i da sad ne nabrajam, trebalo bi mi mnogo vremena, ali pamti generalno dobre golmane, Kaća i tako dalje. Ja se sećam, a podsjetit ćeš me, Francuska bila utakmica Evropsko prvenstvo, Kaćine 2 odbrane u završnici. Jedna je pogodila do dušu u glavu, a druga je bila čisto isto kontra. Da, jeste. Dosta toga ostane onako iza kulise i koliko je sportski život težak, a težak je. Koliko je tebi bilo teško tokom karijere? Pa ja nisam gledala na to tada da je to toliko teško, ali sam posle shvatila kad sam prestala da... Bilo je momenata u kojima mi je bilo teško zato što propustim rođenje od brata malog
pa onda propustim, ne znam. Kako se jednu zove? Uroš. Da, pa baš čudno. Ima jel? nešto Ima na nešto, imenima, taj, dobro, dobro. Pa onda propustim, ne znam, jedan rođendan, pa svadba, neka, pa ovo, pa ono, mislim, ali to sve tako posle, kažem, pa dobro, nije to sad, ne znam, nije to sad ne znam koliko veliko, ali sam propustila, na primjer, neke godine nisam živjela u blizini mojih roditelja, a sad već su stariji, odnosno mama, ali eto, to mi je. A ovako, bilo mi je lepo, putovala sam, družila se. Osvojila. I to se sećam isto s Randersom, taj kup kupova. U novinama je naravno slika Jelena Rić sa šampanjcem. Baš čudno, posle gledam isto, ne znam, slavlje, kad smo uzeli medalju, ja opet sa čašom. Pa sad isto 10 godina medalje, ja opet, ja kažem, rekao, dokle više čaša. Šta voliš da piješ? Pa, evo sad, volim rakiju. Ili da odvojimo šta si volila da piješ, a šta sad voliš da piješ? Pa u Danskoj su imali običaj da posle svake utakmice gajba pivo stiže i da je to kao skroz u redu da se to, da popiješ 1-2 piva od sponzora, Carlsberg, i njihovu flašama, onako to mi je bilo. Nisam pre toga pila pivo, pa sam onda tako posle utakmice krenula da pijem pivo s njima, jel? A tako je najlakše, kroz to ulaziš u ekipu. Mislim, to su ti mali momenti koji su u suštini najbitniji. Onda, pa recimo vino, evo sad već ima 4 godine, volim onu rakiju od šljive, što pravi moj Aleksandar i to je to. A vino pijem ovako kad su neka dešavanja, rakiju samo tu njegovo, to mi je... I to je to? Da. Jesmo zaboravili nešto? Pa jesmo, sigurno bit će prilike kad dođe Ceca pa ću da vam uletim. Pa dobro. Pa ćemo se ispričati još. Ta ću imati više stvari o kojima možemo da pričamo kad jedna drugu budemo preklapale sa dogodoštinama sa svetskog. Sad, neka naša rubrika koju smo uveli, koju želimo da uvedemo, dobro, i tiče se izbora najboljih igrača, odnosno igračica. Postoje 2 uslova. Slušaj. Prvi je da si igrala protiv njih, drugi je da si igrala sa njima. U prevodu ne možeš da napišeš nekoga koga nisi doživjela na terenu. Je li to okej? Ajde. Pravimo pauzu i krećemo. Može. Sve sam ti objasnio, sve znaš. Evo zašto sam i rekao sportska elegancija, više od mene. Ja sam igrao levo krilo. Meni u odbranu. Šalu na stranu. Odakle počinjemo? Hajmo od levo krila. Ceca. Dobro. Ognjenović. Ne moramo da objašnjamo. Ne, znači... Mislim da je to vrlo jasno. Napad, odbrana, sve, šta treba, 5-1. Ne znam. Znači, ona je... I plus onaj njen šut, suvi listu bliži gore, neodbranjivo. Idemo dalje. Levi bek, neka bude Tanja Milanović. To mi je onako Tanja i Bojana, pošto ne znam koja je... Žao mi što Tanja nije duže igrala da igra sa nama, jel? Ali tu su Bojana i ona, recimo Bojana Popović i Tanja Milanović, to mi je bilo... Playmaker, jel? Srednji bek. Srednji bek. Andreja. Ja baš ne volim kako ona igra. Bila sam gost u nekom podcastu inostranom, tu sam baš rekla, mislim, ona meni... Niko nikad neće pitati, jako treba da kažem, najbolji igrač sveta. Koliko dugo traje, već i koliko dugo igra i igra na vrhunskom nivou i jedan pametan igrač. Ja mislim da ona može i odbranu da igra jako dobro. Znači, na odbranu ne možeš da igraš ako nemaš mozga. Za nju stvarno mislim da je izuzetno inteligentan igrač. Desni bek? Ana Vehirova. To je... Ja je pamtim iz Rusije dok je još bila mala. U smislu da je već igrala za Zvezdu. Ali je bila tad, znači... Znaš da priča za nju?
Ona je dešnjak. Znam, to mi je sestra njena. Ja sam sa njenom sestrom igrala zajedno u Kuznjecovom. Kuznjecovom je škola. Da. Ona mi je rekla, znači bila je dešnjak i znači naučila da igra levom rukom, ali poenta je da sve se može kad se hoće, jel? Desno krilo? Ajde, nek bude Jovanka. Izuzetno cenim te njene igračke kvalitete. U jednom periodu me izuzetno nervirala sa onim radovanjem, ali to je sve od Bojane i od Anje Anderson i ostalih, to tako išlo u nasledstvo. Ali njene igračke kvalitete je stvarno Jovanka. Dobro, je generalno od krila negde najdugovečnija. Ono što ja gledam u posljednje vreme i što pamtim. Pa evo, ja sam... Pokušala sam da se setim od ranije, ali nisam došla do nekog imena sad da sam se setila da me je oduševilo. Golman ili pivotman? Pivot Heidi Loke. Mislim da ni tu ne bi trebalo da bude preterano. Čak sam čuo da je ona htjela da igra i prethodno prvenstvo sveta. Njen brat je isto bio. Ja sam igrala protiv nje kad je igrala u Aalborgu. Znači to je 2000, recimo, 5. I posle toga ode u Larvik i igrala sam protiv njega dok je igrala u Larviku. I svi tih godina u reprezentaciji i sve posle Đer kad je otišla, ali to je neverovatno. Ta energija i ta eksplozivnost i brzina, ona je uvek tamo gde treba da bude. Tako da, eto. Jel ću sam da pogodim ili Lunde? Nije Lunde, nego je Leganger. Cecilija Leganger iz prostog razloga što je neko ko je, pa isto, mislim, kao i Lunde. Dvoumila sam se između jedne i druge, ali Leganger je ostavila onako, bar u moje doba, ozbiljan. Mislim, i pre nego što sam ja otišla za Dansku. Baš je bila najveća prepreka. Najveći mi je izazov bila onda. Lunde mi nije bila izazov toliki koliki je Leganger. Ovo je negde balkansko-rusko-skandinavska postava i ko to sad vodi? Pa, ja bih dala Miletu Isakoviću da ih vodi. On nam je bio selektor. I ostao mi je onako... Uvek ću da pamtim kako nas je učio da igramo 3-2-1 i 5-1 prema desnom beku i prema srednjem. To smo sa njim naučila. Cijela moja generacija. Dobro, dosta je bilo onako interesantna ova postava. Jel da? Na osvajanju nisam očekivao. Zapravo, neke stvari bih možda i pogodio šta si zamislila, ali dobro. Hvala ti što si bila Hvala tebi. ovde i vidimo se vrlo brzo na isti fotelji. Tako je. Hvala ti, čao.